Prema se nova drama. Marko Janjušević Janjoš danas je u svoju radio emisiju Amnezija pozvao Mionu Jovanović kako bi mogla da prokomentariše novu ljubavnu vezu o kojoj svi bruje, kako u realitiju, tako i na društvenim mrežama, a radi se o njenom bivšem dečku Stanislavu Krofaku i žestokoj rivalki Maji Marinković. Miona je juče zgrozila cimere svojim ponašanjem za crnim stolom kada je govorila da i dalje želi da obavi razgovor sa Stanislavom, ali je ponovo promenila ploču i u današnjoj emisiji rekla kako je iznela sve što ima i da nema povoda za razgovor sa njim. Da li da ima mnogo toga da kaže, samo ne zna kako će ljudi shvatiti. Da li si očekivala da će tvoj bivši ući ovde u vezu, upitao je Janjoš. Nisam razmišljala o tome, moju stranu priče svi znaju i moju istinu. Ja znam šta bih ja rekla u mnogim situacijama, ali ne znam kako to zvuči. Nisam bila konkretna sve vreme, ali ja sam to uradila, krivo mi je. Nenadu sam pričala neke stvari koje su me mučile, a lepo sam pričala za stolom. E sada sam rekla sve, rekla sam sve šta sam imala, rekla je Miona. Da li žališ za nešto što si radila dok si bila sa Stanislavom, upitao je Janjoš. Ne žalim jer ja nisam ništa radila, dodala je Miona. Da li bi volela da vas podrže roditelji, upitao je Janjoš. Volela bih da se to desi, njegovi pričaju sve najbolje, a sada da li će moji prihvatiti, vidjet ćemo, nadam se da hoće, rekla je Miona.